Alo, a? Znači, vidimo se posle i to, a? Nemo ja da bacam novčić ko voli reklami. Ajde. Zvaš te posle. Au, poštovani gledalci, mislim, šta da se radi ovde, čovjek mora da se stalazi na sve načine. Meni upravo iz režije javljaju da imamo izgleda ponovo i ovoga puta u racionalnom dnevniku direktno uključenje iz Haškog tribunala. Izgleda da nas tamo, boga mi, direktno gledaju. Ako se ne varam, a izgleda da se ne varam, na vezi je narodni lekar i ujedno haški optuženik, doktor Bradoman Skaramđić. Alo, doktore Bradomane, daleko je daleko je Hag, bar se čujemo. Ja sam samo htio da vam kažem u vezi onog monopola. Kakav bolan monopol, u moje vrijeme igrao se samo rizikom. Kad podijelimo granice, pa kad opalimo senkovima, to je bila igra. Što se tiče ovog vašeg čovjeka i senke, taj je meni smestio, samo da znate. Nego, je li vidio neko moj laptop? A, gospodine Bradomane, ako ga negdje vidimo, mislim on, kao reći mu da ga tražite, jeli? A mi, poštovani gledalci, izgleda da imamo... Da, imamo ono što bi anglosaksonci rekli breaking news. E, zato je ovo jedini pravi dnevnik. Naime, upravo smo saznali da je u jednom delu grada kompletno blokiran saobraćaj i da ne funkcioniše već duže od sat vremena. Naš kolega Kristo Čubura, a Kristo je kralj, jeli, je na licu mesta. Poštovani gledalci, saznali smo razlog zbog kog je blokiran saobraćaj u ovom delu grada. Naime, gospodin Pelja Žilić je legao nasred ulice ispred albanske ambasade protestujući što nije dobio albansku vizu. Osmotrit ćemo malo pa da se približimo. Gospodine Žiliću, od kad vi ovdje ležite i blokirate slobodan protok ljudi i robe ka Evropskoj uniji? Dođe da kažeš da ja blokiram razvoj Evropske unije. Veži bre tamo, mogu pa jedan novinarski bre. Ja sam ovdje mirno ležim i protestujem dostojanstveno bre. Da, ali imamo informaciju da niste dobili albansku vizu pa ste zbog toga rezignirani. A to je isto, novinari, imate samo te informacije. Koga još bole ovo za tim? S koje ste vi televizije? Racionalni dnevni, gospodine Beljo. Nelika ću posebno krvi da se napijem, bre. Da nije vas novinara, novinačiće, bednih piskara, ne bi odmah da ležim da navučem, bre, i uvišijas i ostale, bre. Pa da, ali sad smo vam mi tu krivi, gospodine Beljo. Kako niste krivi, vi stalno pričate Velja nacionalista, Velja šovinista, Velja voli crkinje, Velja voli Lozoču, to da li... nije tačno, ja uopšte ne voli Lozoču. I sad mi ovi iz albanske ambasade ne daju vizu, bre. Pa ja sam tamo teo da nešto sam sredio sebi tezgu da preko leta nešto protestiram, bre, tamo put u neku vukojebinu. I kako ja sad odem tamo? I ti me pitaš šta vi novinari niste krivi. Ajde, bre, bezi, bre. A onaj Dičić i onaj li... se vozi gde hoće. E, bre, Dičiću, bre. Pa da, gospodine Žiliću, a dokle vi mislite ovde da ležite, gospodin Beljo? A šta misliš dokle ću da ležim? Dokle ogladim, tako ti je to s ovim jednim protestima. Ležiš i gladuješ i onda kad ogladiš odeš kući. Nego ajde sad pomeri se, moram ovaj da zovem neke ozbiljne novinare da dignu malo prašinu ovde, već mi krče creva. Alo, alo, Sokol. Eto, poštovani gledaoci, vidjeli ste, gospodin Belja nastavlja svoj miran protest ispred albanske ambasade. U ulici u kojoj, kako smo saznali, upravo kreće asfaltiranje. Bagir samo što nije stigo. Ima li tu kakve simbolike? Pa mislim, naravno da ima simbolike, mislim, bagir i ulica i to, mislim, kontate, ne kontate. A, mislim, naravno. Dobro, poštovani gledalci, mislim, ono kao šta je tu, ali ako ste se malo kasnije uključili u racionalni dnevnik, podsjećamo, naš gost bio je lider LSD-a, popularni Che Guevara. On je izdao solistički projekat koji je snimio, kako kaže, potpuno sam. I sada će nam izvesti uživo na playback jednu numera sa ovog albuma. Gospodine Che Guevara, idemo!